mene. Jel tako? Sad ću te ja. Da vidimo ko će biti bolji. Ajde. Ti sedi ovde. A ja ću tebi napraviti lep krov. Koristit ću ovu crvenu tkaninu. O da. Pa dobro, ja imam nešto. Ja ću napraviti krov od novina. Ovako. Jel ti jasno? Nemoj da mi zavidiš. Da vidimo šta još imam ovde. A ne, to mi ne treba. Ovo isto. Hej, pazi malo. Šta to radiš? Eto ti. Šta radiš? Baš si bezobrazna. Okej, nastavit ću. Što? Cveće? Cveće mi ne treba, ali treba će mi ovo pakovanje. Da. Sad ću napraviti nešto mnogo lepo. Napravit ću pod i zidove. O, da, ova boja je prelepa. Gotovo. A dalje? O, to mi treba. Sad ću ukrasiti zidove uz pomoć toga. Još malo. Gotovo. Sviđa mi se, ali nešto nedostaje. Tačno. Nacrtat ću nešto. Ovako. Još malo. O, da, ispalo mnogo lepo. Pogledajte. Dobila sam pločice. A sad ću napraviti kauč. To nije teško. Treba mi samo sunđer i lepak. Spojit ću sve zajedno i to je to. Pogledajte, zar to nije preslatko? Britney, šta misliš? Je li? Okej, nastavljam. Pogledajte kakvu kutiju sam napravila. Od toga ću napraviti orman. Da. Jako mi se sviđa. Ostalo je dodati malo detalja. Aha, ispalo je super. Gotovo. Sada treba napraviti tepih. O, divno, ali to nije sve. Napravit ću još nešto. Dakle, treba mi šarene slamčice, poklopac i lepak. Sipat ću lepak na poklopac i zalepiti slamčice. Šta mislite, šta je to? Tako je, stočić. Baš je lep, ali ni to ni sve. Ostalo je nacrtati portret moje lutke. Kako sam lepa. Da, to je istina. Gotovo. Ovo baš liči na moju lutku, jel da? Stavit ću to u ram i okačiti na zid. Dodat ću malo dekora i moja soba je spremna. Ovdje je baš udobno. Sviđa mi se. Svaka mi čast. Ne, to je užasno. Ti nemaš pojma. Dobro, treba mi pomoć. Ćao. Eto, vidi, moramo da napravimo sobu. O, da, super. Možeš da ideš, maš. Dakle, da vidimo šta je unutra. Wow. Da, treba mi ova boja, zlatna. Baš je lepa. Dakle, prvo ću nacrtati srce. O, da. Divno. Gotovo. Jako mi se sviđa, ali nešto nedostaje. Pomoćnice. Eto, treba mi još nešto. Čekaj, uzmi ovo. Pa, koliko još da čekam? Možeš li da požuriš? Dobro, odlazi sad. Treba razmisliti. Smislila sam. Slikat ću, a zatim smanjiti. Da, to je baš ono što mi treba. Otvaram. Šta je tamo? O, kamin, super. Stavit ću ga ovdje i dodati malo dekora. Sveće, cveće, tepih, fotelju i stočić. I naravno zvono. A ja ću se slikati. Cool. O, baš si lepa. Hajde da vidimo šta je spalo. O, kako lepa slika. Treba je staviti u ram i okačiti na zid. To će biti super. Yes. Tako je. O, da, divno. Baš mi se sviđa naša soba.
Zadovoljna sam, a ti? Da, nije loše, ali hoću da jedem. Hvala. Dakle, treba srediti drugi sprat. Šta da napravim ovdje? A, šta kažeš? O, da, to je odlična ideja. Halo, treba mi pomoć. Ćao, hoću da mi bude ovdje udobno i lepo. Hoćete moći? Da, naravno, razumeo sam vas. Sad ću sve napraviti. Dakle, prvo treba staviti tepih. Tako je. A sad ću zalepiti tapete. O, zlatne tapete su prelepe. Zatim ćemo staviti lep lavabo. Tako je. I obavezno ogledalo. Ovdje će biti police. Da, tako je. Malo dekora. I zlatna WC šolja. Okačit ću luštare. Stavit ću kadu i gotovo. Ha, super. A trenutak? Yes. Imam malo para. Mislim malo više. Ha. Dakle, sad ću napuniti kadu parama. O, da. To je baš u mom stilu. Super. Odlično. Ovo ću uzeti sebi. Thank you very much. Doviđenja. Ćao, čao. Dakle, sad će ovo biti tvoje kupatilo. Hajde, uđi u kadu. Stavit ću ti zlatnu masku. Uživaj, tako si lepa. I sebi ću staviti masku. Odlično. Šta? Šta ja da smislim? O, imam ideju. 1, 2, 3. A da, uzet ću ovu boju. A sad mi treba lepak. Namazat ću ga na papir. I zalepiti na zidove. Wow, super! A sad ću ukrasiti naš zid. Da, tako je. Odlično ispada. A baš sam zadovoljna. Soba je spala tako šarena. Super! Ali, to još nije sve. A dakle, treba mi vuna. Rasporedit ću po podu. A, tu će biti tako mekano. Nastavit ću da radim. Napravit ću WC šolju i kadu. Aha, tako je, još malo. Skoro sam završila. Ispalo je super. Ali to još nije sve. Stavit ću ovdje WC šolju. Lavabo će biti ovdje. A ogledalo će biti tu. Cool. Ogladnila sam. Treba pojesti nešto. Čekajte, smislila sam nešto. Da, to je super ideja. Namazat ću sve lepkom. Aha. A sad ću uzeti ove slamčice. Eto, pogledajte šta imam. Ispala je divna tuš kabina. O, imam još jednu ideju. Napravit ću još jednu detalj za moju tuš kabinu. Ovako, pogledajte. Sad će moja lutka moći da se tušira. Skoro sam završila. Dodat ću malo ukrasa. Gotovo. Ali nedostaje još nešto. Uzet ću ovaj papirić, preseći ovdje i to će biti zavesa za tuš. Aha, skupit ću sve na žicu i okačiti. O da, sad je moja tuš kabina potpuno spremna. Mnogo je slatka, jel da? Patkice ću staviti tu. O, preslatko. Ne tako. Sad ću ti napraviti kupaći kostim. Biće mnogo lepo i zanimljivo. Sad čekaj malo. Aha, i
Seći ću balon. Aha, malo ovde. I tu. Hajde da vidimo šta je spalo. Probaj, draga. Wow, kako si prelepa ovom kupačem. Mnogo ti dobro stoji. A vreme je da se istuširaš. Hajde, ulazi. Uključit ću ti vodu. Hajde. Jel ti prija? O, sjajno, vidim kako uživaš. Šta? Imam još jednu ideju. Treba mi moj sanduk. Da vidimo šta je unutra. O, zlato. Da, to je baš ono što mi treba. Hoću da napravim zlatne zavese. O, da, kakva lepota. Wow, izgleda baš moderno. Super. A sad ću uzeti torbicu. Unutra također ima zlata. Napravit ću svoju sobu još skupljom. Imat ću zlatni pod novčića. Treba razmisliti. O, da. Halo? Treba mi još nešto. Čekam. O, da, to je za mene. Hvala puno. Ćao, čao. Jedva čekam da vidim šta je unutra. Da. To je krevet. Super, baš to sam i htjela. Stavit ću stočić. Aha, malo detalja. Pogledajte kako divno je ispalo. Ova soba je baš u mom stilu. Sad je ovo tvoja spavača soba. Uživaj, draga. Treba mi pomoć, brzo. Tu sam. Šta ćemo da radimo, jeli? Ne stani. Pomoć treba ne meni, nego njoj. Važi, to nije problem. Jel vam se to sviđa? Ne? A možda ovo? Nije nešto. Dobro, a možda ovo? O, da! To je baš ono što mi treba. Hvala puno. Preslačica? Kako vam se čini? O, sjajno. Dakle, sad ću da vam platim. Uzet ću sve, nije problem. Ćao, čao. Dobro, doviđenja. O, kruna, da. Odlično će izgledati ovde. I naravno, crveni tepih. Nikako bez njega. Wow, ti si prava kraljica. Sad ću te slikati za uspomenu. Pa nema veze. I ja ću moći da napravim nešto veoma lepo. Nisam uzalud išla u umetničku školu. Aha, tako je. Naneću boje i još ćemo vidjeti ko će biti bolji. Samo pogledaj to, jel ti se sviđa? Ne? Dobro, onda ćemo da bacimo to. Šta je to? Pa to će odlično odgovarati za moju sobu. Sad ću nešto izabrati. Ovdje ima toliko lepih slika. Da, ove palme će odlično ukrasiti našu sobu. Zalepit ću ih ovdje. Super. Savršeno. Smislila sam još nešto. Ovdje nedostaje plaže. Sad ću popraviti to. A treba malo prošetati. Aha, skupit ću pljeska. Aha, malo više. Tako je, mogu da se vraćam. Gotovo. Dakle, sipat ću pesak na pod. Mislim da će to biti dovoljno. Eto, sad imamo sopstvenu plažu. A od ovih štapića ću napraviti malu ljuljašku. Aha, a zalepit ću sve zajedno. A sada spojiti ovako i pogledajte, ispala je divna ljuljaška. Prehladila sam se. Čekajte. Od ove maramice će ispasti odlična viseća mreža. Da, samo nekoliko trenutaka i ona je gotova. Ostalo je samo da je okačimo. Lepota. Jel ti se sviđa? Ne? Dobro, sad ću se popraviti. Imam jednu ideju, ali za to ću morati da se rastanem sa čarapom. Sad ću iseći na raznobojne komade. Gotovo! A sad mi trebaju makaze i seći ću svaki komad na trake. Tako je. A zatim ću povezati sve zajedno. Eto, ovako.
Pogledajte kako lepo ispalo. Ova predivna suknja za plažu je za tebe. Možeš da uživaš. Ti ćeš biti najlepša na plaži. O, imam ideju. A ovo je da ti ne bude dosadno. Neka to bude tvoj ljubimac. Pogledaj kako je sladak. Sviđaš mu se? Jo, pomalo da zaboravim. Treba da okačim srce. Tako će biti lepše. Ovo je jednostavno nevjerovatno. Moja kuća je divna. A moja je još bolja. Mi smo super. Baci kocku. Šta? Dobro, izvoli. Super. Jo, kakav mališan. Da, kakav lepotan. Wow. Kako velik, super. O, Tracy, čini se da ti se ni posrećilo. Ma dajte. Kako je zanimljiv. Hajde da skinemo omot. Aha, tako je. Moja igračka je čokoladna. Sad ću je probati. To je jako ukusno. Čekajte. Wow, nevjerovatno. Unutra je još jedan mališan. Pogledajte kako je sladak. Oduševljena sam. A evo tvoje kućice, mali. Hajde, sedi ovdje i uživaj. Jel ti se sviđa, a? Super! Wow! To je mnogo slatko. O, da. To je divno. O, čekajte, sad je moj red. Dobro, prvo ću skinuti omot. Pogledajte kako lepo izgleda moj labubu. Jedva čekam da ga probam. O, da. To je nevjerovatno. Oho, šta? I ja imam nešto unutra. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Wow, a unutra je veoma slatka i lepa igračka. Hajde brzo da sklonimo svu čokoladu. Poradit ću malo alatima i to je to. Ostalo je par komada čokoladi, ali nema veze. Sad ću ih skloniti uz pomoć pincete. Eto. Wow, pogledajte kakvog lepotana imam. Sad ću ga okačiti na svoj ranac. Da, eto, izgleda baš dobro. A sada mogu pojesti čokoladu. Super, a Jennifer, hajde nastavi. Dobro, vrlo rado. Hajde brzo da vidimo šta je to tako zanimljivo kod mene. Aha, skidam omot i... O, neverovatno, kako velika čokoladna igračka. Jedva čekam da probam. Da, jako slatko. Znate šta, treba će mi palica. Bam, bam, bam. Baš me zanima šta je unutra. Da vidimo. Wow, pogledajte, devojke. Kako je divan. Jako želim da ga pomazim. Da, jo. Jao, zašto je besan? Ujeo me za prst. Šta, ozbiljno? O, ne, ali to je bio moj labubu. Bežimo odavde. U pomoć. Vija nas. U pomoć. O, kako mala flašica. Baš je slatka. Oho. Da, ja sam dobila flašu srednje veličine. Jo! Da. To sve moje. Devojke, sklonite ruke. Hajde, Jennifer, ti počinješ. Pa dobro. Barem mogu prvo probati svoju kolu. O, to je žele sa ukusom kole. Ukus je ekstra. Šteta, šta je bilo tako malo? Eto, nemam više.
Ko je sljedeći? Sada ja. Jedva čekam da probam. Ne mogu da istisnem. Hajde bre. Čini se da mi nedostaje snage. O, ideja. Izvini, Rebeka, ali potrebna mi je tvoja gumica. Da, tako je. I uzet ću još jednu i još. Šta se dešava? Gotovo, neću više. Dakle, stavit ću gumicu na flašu. Tako je. Ovo bi trebalo da mi pomogne. A sada čekam. Da, moj plan je uspeo. To je mnogo slatko i ukusno. Jako mi se sviđa. To je najbolje što sam ikad jela. Zapravo ti si pokvarila moju frizuru. Ovo ću uzeti sebi. Kako da ne? Daj mi. Dobro, osvetit ću ti se drugi put. Sada jedva čekam da probam svoj slatkiš. Ja nemam dovoljno snage. I šta da radim? O, tačno! Sad ću napraviti malu eksploziju. Sad će biti zabavno. Merim vreme i... sakrivam se. Šta? O ne! Šta je to bilo? Da, sve uspelo. To je jako ukusno. Super. O, da, upravo si. O ne, ovo su najkiseliji bombone. Da, dobro je što sam dobila malu porciju. Ali i dalje se plašim. A mene moja porcija isto plaši. Ali najmanje sreće sam imala i ja. Zašto? Mogu zamisliti šta će ti biti. Jo, da li sam ja prva? Okej. Nadam se da ću preživeti. O ne! Kako kiselo! Ne mogu da kontrolišem svo lice. Osmeh? Da, to je baš moćno. Skupit će 1.000.000 lajkova. Šta je bilo? Šta to radiš? A vreme je da probaš svoje bombone? Jao, da, tačno. Dobro, šta da se radi? Moram probati to. Jao, kako kiselo. Utrnulo mi je lice. Hitno mi treba voda, molim vas. Da, evo. Hvala. O, znate šta? Dobila sam dobru ideju. Sad ću rastvoriti svoje bombone u vodi, a zatim popiti sve to. Mislim da će mi tako biti mnogo lakše. Spremna sam da probam. Bitno je da se ne koncentrišem na ukusu. Jao. Devojke, nešto nije u redu. Čini mi se da gubim sve. Mamice! Mirno, ne paničite. Sad ću ja pomoći. Dakle, jesu svi spremni? I... Šta? Ne, moj. Šteta. Tako sam htjela da pomognem. O ne, da li je sada moj red? Potpuno sam zaboravila na svoju porciju. Ja se jako plašim, devojke. Verujemo ti. Trenutak. Rebeka, gde si? Devojke, ne mogu. Mnogo se plašim, stvarno. Ne brini, mi ćemo ti pomoći. Hajde, otvori usta. Eto, bravo. Da, odlično ti ide. Ostalo još malo. Čestitam. Poslednja bombona, izvoli. Zašto? O ne, eto ga, počelo je. Oj, jadna Rebeka. Hitno mi trebaju naočare. Da, i meni. Pazite! Imam ideju. Hajde da je samo zatvorimo. Tako je. Odlična ideja. Baci kocku. Hvala.
Enid, prestani. Dakle, nacrtala sam šta želim. Pogledajte, to je koktel. Lep i ukusan. A gdje je baka? Evo me, draga. Samo sam išla po bundevu. Već znam šta ću napraviti za svoju unuku. To će biti najzdraviji koktel. A bit će od povrća u bundevi. A već sam očistila bundevu. A sad mi treba brokoli i španać. Obožavam ih. A nadam se da će se i Britney svidjeti. A sada uzimam mikser. Jau, kako to radi? Uspelo je. A sada treba sve umutiti. Pogledajte kakva lepa boja. Joj, mamice. Kako da isključim to? Evo, bako. Tvoje naočare su pale. Hvala, Enid. Da vidimo šta sam napravila. Odlično, samo treba da stavim slamčice i to je to. Miriše odvratno. Super, bako. A šta ja da spremim? Tačno, napravit ću fenomenalni koktel. U jedan blender ću sipati pavlaku, a u drugi puno žele medvedića. Mnogo ih volim. A sad mi treba malo fante. Baš je ukusna. Odlično, a sada uključujem i čekam. Wow, kakva lepota. Ovdje je krem, a ovdje koktel. Baš je lep. Dakle, prvo ću sipati koktel, a odozgo ću staviti svoj šlag. Ajde, šta ti je? Dobro, morat ću da isprljam ruke. Odlično. A odozgo ću sipati sirup od jagoda i dodati što više bombona njord. Ubacujem slamku i to. Stanite, sad je red da ja spremam. Treba skloniti ovo šareno smeće. Ja ću koristiti moje sopstvene sastojke. Stvorit ću svoj autorski koktel. Evo mojih sastojka. Ipak, kemija rešava sve. Potrebno mi je samo par sastojka da bih dobila savršen koktel. Takav koktel Britney sigurno nije probala. A sipat ću svoj koktel u ovako lepu čašu. Oho, Wednesday, ti si pravi naučnik. Nemojte me ometati. Skoro sam završila. A već sam napunila čašu osnovnim koktelom. Preostalo da dodam tajni sastojek. Pitam se, a šta će biti ako dodam suzu zmaja? Mamice! Wednesday, šta ti je? Ups, to je bila loša ideja. Ali nije strašno, svi su živi. Ostaje da dodam tajni sastojek i to je to. Svi kokteli su tako super. Hoću da počnem s ovim. To je dim, cool. Joj, kako kiselo. Užas, kao da je 100 limuna u čaši. Wednesday, preterala si. A šta je ovo? O ne, je li to brokoli? Uj, grozno. Britney, šta si uradila? Sad sam sva mokra. Ups, izvini, bako, ali tvoj koktel je baš ružan. A sada hoću da probam ovaj koktel. Izgleda baš lepo. Ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. Ovaj koktel je najbolji. Pa to je moj koktel. Ja sam pobedila. Hvala, sestro. Ovog puta sam smislila nešto zanimljivo. Jedu mi se sushi. Hoćete li mi ih napraviti? A je li to nešto japansko? Naravno. Dakle, ja ću biti prva. Treba mi listić nori i pirinač. Ja umem da pravim sushi. I naravno, moje sushi će biti šareni, kao ja. A sad mi je potrebno nešto za punjenje. Šta imam ovdje? Šta je ovo? Uj, nešto sluzavo. To je sirova riba, odvratno. Ja ću praviti sushi sa avokadom i mangom. To će biti cool. Sad ću vam pokazati svoju metodu sečenja povrća i voća. Svaka mi čast. Enid, skloni taj nož. Šta radiš? Dobro, što sam uspela da ga oduzmem. A sada moram da sve to umotam. Odlično. Preostalo je samo iseći sve to.
Divno. Preostalo je ukrasiti moje jelo. Koristit ću žuti i beli fil. To će biti jako slatko. Divno. A umjesto soja sosa će biti sirup od jagoda. Bako, pogledaj. Strašno. Hajde da vam pokažem kako se prave suši. Treba nam pirinač. Napravit ću od njega ovakve kuglice. Šta dalje? Oho, upravo mi je došlo viđenje iz budućnosti. Tačno, uradit ću sve kako sam htjela. Ukrasit ću svoje kuglice ovim slatkim lobanjama. Da, lepota. A sad mi treba pinceta. Sa njom ću uzeti kavijar. To će biti oči. Divno. Ostaje samo da dodam kremasti sir. Sa njim ću nacrtati paučinu. Divno. Stavit ću još crvenu papriku. I to je to. Leteći miš u mom grobu. Rekla sam stvari da zatvara vrata groba. U redu, serviram suši. I dodajem wasabi. Ja sam završila. Ej, bako, ne spavaj. Oho, a vaša jela izgledaju tako lepo. A šta ću ja? A dobro, sad ću i ja nešto spremiti. A treba mi nori, pirinač, riba i malo krastavca. Tu nema ništa teško. A da. A sad ću sve to uviti. Jao, previše je punjenja. Ali dobro. A možda će ipak da prođe. A jao, ne, ništa mi nije uspelo. Bako, baš si smešna. A treba nešto smisliti. Znam. Napravit ću tortu, to mi najbolje ide. Stavljam nori umjesto kora. A zatim pirinač. Onda sir. I to je to. Ostaje još samo da dodam punjenje od krastavca i puno crvene ribe. Da, divno. Ukrasit ću to sve španačem i to je to. Da li se svima svidao moj recept? Super, bako. Nadam se da će se i Britney dopasti. Wow, koliko hrane. Prvi put vidim ovako nešto. Je li ovo torta? Moram probati. Njam, njam. O ne, sve se raspalo. Užas, sad su mi ruke prljave. Bako, nisam ovo htjela. Dobro, hajde da probam ovo. To je cool. Sviđa mi se. Sad ću umočiti u roze sos, a baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je prelepo. Enid, ti si genije. A šta je ovo? Kako zabavno. Sviđa mi se. Kakav je ukus? A ovo je samo pirinač. Uopšte mi se ne sviđa. I ruke su opet prljave. Dakle, Enid je ponovo pobedila. Da, ja sam najbolja. Jeste čuli, a? Ovog puta želim kolači. Hoćete moći, a? Naravno. To je lako. Super, to nije problem za mene. Napravit ću testo za keks. Treba mi brašno. Sipat ću što više. Enid, stani. Ne treba ti toliko. Treba da razbiješ jaja. Ovako. Jel shvataš? Da. A sada treba da sipam malo mlijeka. Odlično. A sad ću dodati šećer. Tako je sladak. Odlično. Ostalo sve to promešati. To umem. Testo postaje tako lepljivo. Teško mi je da ga mešam. Enid, stani. Sad ti treba malo brašna. I mešaj to sve rukama. Rukama? Odlično testo. A sad ga treba razvaljati oklagijom. Odlično. Sad imam veoma lepo listića testa. Mogu iseći kolači. Želim da budu u obliku leptira. O da, to je preslatko.
Stavljam to sve na plet i nosim u rernu. Pazi malo. Bako, sve u redu? Koliko stepeni da stavim? Ne znam. Stavit ću maksimalnu temperaturu. Super, ostalo je malo sačekati. Bako, kakva je to knjiga? Enid, skloni se. Tražim recept najboljih kolača. O da, ova je super. Dakle, treba mi kakao. Wednesday, daj mi malo. Naravno, sačekajte. Izvolite. Baš ti hvala. Hej, gde je kakao? Nema ga više. Baš si zla, Wednesday. Dobro, onda ću uzeti čokoladu. Ona nije ništa gora od kakaa. Dodat ću male komadiće čokolade u svoje testo. Gde je nestala čokolada? Pa dobro, nije bitno. Ostalo je to sve promešati i formirati kolači. Lepota. Enid, ne diraj. Treba da stavim to u rernu. Otvaram. Stavljam kolači. I bitno je naviti pravu temperaturu. Gotovo. Mogu malo da odspavam. Šta je ovo? Jao, vreme da izvadim keksiće. O ne, nadam se da je sa kolačima sve u redu. Dakle, ovo su moji kolači. Čiji su ovi? Enid, jesu li tvoji? O ne, šta im je? Užas, moji kolači su izgoreli. Šta ću da dam Britney? Šta da radim? Bako, ti si genijalna. Mogu da umočim kolače u čokoladu? Odlično, problem je rešen. Stavljam kolače u korpicu i sipam malo toplog mlijeka. I ja ću napraviti najukusniji kolači na svetu. Samo moram da otopim što više čokolade. Odlično, a sad ću nabosti kolači na štapić i umočiti ih u rastopljenu čokoladu. To će zaista biti ukusno. Ostalo je posuti sve šarenim konfetama. Odlično! Moje jelo je spremno. Pogledajte. Vreme je da i ja napravim kolači. Treba mi malo vatre. O da, super. A sad ću to sve izmrviti. Ovo će biti slatka zemlja od čokoladnog biskvita. Divno. Zatim treba dodati malo šlaga. Dakle, sloj mrvica, sloj šlaga. A sada još malo žele crva. I ponovo šlag. Ostaje samo da prelijim sve čokoladnim sirupom. Divno. A sad mi trebaju Oreo kolači. To će biti spomenici. Skidam jednu polovinu i pišem rip na filu. Da, a zatim stavljam to u jestivu zemlju. Dodajem par slatkih kostiju i oči, baš su slatki. Ubacujem lopatu i gotovo. Britney, možeš probati. Wow, svaka vam čast. Šta je ovo? Wow, kako zanimljivo. Tu je čak i lopata. Je li to jestivo groblje? Dobro, sad ću da probam. Ukusno. A šta je ovo? Ove leptirići izgledaju tako slatko. Sad ću probati. Fuj, gadno. Kolači su izgoreli. Enid, kako ćeš to objasniti? Moram odmah popiti mlijeko. O da, kako prija. A šta je ovo? Ovi kolači izgledaju baš kao na mom crtežu. Wow, sa čokoladom su. Baš ukusno. A već znam ko je pobedio. To je Wednesday. Moja pobjeda je bila očigledna. Dakle, Wednesday, moraš pritisnuti jedno dugme. Hajde, požuri. Odličan izbor. Sad će na tebe pasti kanta sa crvima. To će biti gadno. Hvataj. Crvi zemlja. Stvarno mislite da me to plaši? Enid, šta se ti smiješ?
Hoćeš da te upoznam sa svojim cimerima? Šta? Fuj, fuj, fuj! Skloni ih od mene! Plašim se! Jao, pritisla sam dugme! I još jedno! Samo ne crvi! Dobra vest! To nisu crvi, nego cornflakes! Hvataj! Wow, volim cornflakes. Treba mi čim nije da ih probam. Ali pritisla si 2 dugmića, dakle dobit ćeš još i mleko. Šta? Mleko? Jao, sad sam sva mokra. Iako, znate šta? To nije problem. Mleko je baš ukusno. Ekstra! Njam, njam. Zadovoljna sam. Ako sam dobro shvatila, sad je moj red. Dakle, pritisnut ću ovo dugme. Šta me čeka? Možda škorpije ili još malo crva. Šta? Ne, to je noćna mora. Roze Nutella, šta može biti gore? Tako ružna boja. To se samo Enid može svidjeti. A sad ja? Dobro. Nadam se da ću i ja dobiti roze Nutellu. Hajde, gdje su moji slatkiši? Čekam! Enid, čujem te. Nemoj se igrati s dugmetom. Sad ću ti pokazati šta može biti. Uzmi puno crne paste. One sa ugljem i mentom. Šta? Uj, kako gadno! Odlično. Sad te moram dobro prati. Potrljat ću ovdje i ovdje. Ne sviđa mi se to. Pokvarili ste mi frizuru. Wednesday, vreme je da pritisneš dugme, a biraj koja ti se više sviđa. Odličan izbor. Dakle, čekate crno perje. Znam da voliš crnu boju. Crna boja je divna, ali sad ličim na crnu kokošku. Wednesday liči na crnu kokošku. Tako je zabavna. Vreme je da ja pritisnem dugme. Neka bude ovo. Šta je tamo? Wow! Pa to su moje omiljene Skittles bombone. Obožavam ih. O, da. Jedva čekam da ih probam. Oduševljena sam. Skittles, to je još gore. Enid, izgubila si. Pritisni dugme. Odličan izbor. Već sam ti spremila puno popitova. Šta? Previše ih je. Jao. Šta joj je? Kako si? O ne, preživele. Loša vest. Okej, sad ja biram dugme. Želim ovo. Šta će biti ovaj put? Nevjerovatno. To su moji omiljeni žele oči i zelena sluz. O da, ekstra. Taman sam ogladnila. Konačno mogu pojesti nešto lepo. Baš ukusno. Odvratno. Moram izabrati ko će sada biti prvi. Biram Enid. Hajde, biraj dugme. Hrabrije. Nećete ujesti. Odličan izbor. To je šareni marshmallow. Izgleda baš ukusno. Probaj sama. Šta? Marshmallow? Wow! Kako su lepi i mekani. Neverovatno. Wednesday, jesi već izabrala dugme? Hajde, čekam te. Dobro. Biram ovo dugme. Super! Čekate 2 flašice ljutog tabasco sosa. Sigurno će ti se svidjeti. Sipam. O, tabasco, to mi je omiljeni sos. Ljut je kao đavo u paklu. Vidim da si zadovoljna. Da, sad imam super moć. Sos je toliko ljut da sva gorim. To je odlična prilika da ispečem marshmallow. Wednesday, pomozi mi. Nema na čemu. Super. Da, prelepo. Wednesday gori. Treba je hitno ugasiti. Wednesday, sad ću te spasiti. Zašto? Odlično. Nijedno dete nije izgorelo. Devojke, brže pritisnite dugme ako želite da izađete. Wednesday, hajde. Dobro, biram ovo. Odlično, pritisla si moje omiljeno dugme. Ovdje moramo spremiti tortu. Imam dobar recept.
Prvo ide brašno. Tako je. Idemo dalje. Zatim treba sipati malo mleka da bi testo ispalo nežno. Wednesday, jel ti prija? To je to. Ostalo je samo razbiti par jajeta i sve će biti spremno. Prvo i drugo. Da, tako je. A sada treba sve umotiti. I šta je sa mikserom? Ja sam čovek, a ne čini sa testom. Šta radite uopšte? Ups, upravu si. To nije bila dobra ideja, ali sada moram ukrasiti sve. Zato mi je potrebno malo šlaga. O, kako je lep. A Wednesday, probaj, to je mnogo ukusno. I na kraju idu šarene konfete. Ovo je najgora noćna mora. Ove boje me izluđuju. Osvetit ću vam se. O, Wednesday, mirišeš kao torta? Super! Na redu je Enid. Hajde, brže pritisni dugme. Odličan izbor. Dobila si sen. Pazi samo da ti ne upadne u oči. O ne, ne podnosim sen. Uj, mrzim ga. Koga uopšte jede? Ne brini, to je to. Čekajte, šta je to? Wow, našla sam ključ. Konačno mogu izaći odavde. O, da. Wednesday, našla sam ključ i tebe ću pustiti. Hvala, Enid. Maštala sam da izađem odavde. Čestitam, prošli ste sve kazne i možete ići kući. Vidimo se uskoro. Ćao, čao. Wednesday, bežimo odavde. Deca. Devojke, pažnja, pažnja. Upoznajte ovu slatku malu. O, kako je divna. Da. Mala. Ovo je vaša nagrada i prvi zadatak, ali morate da crtate nogama. Šta? Ozbiljno? Naravno, krenite. Dobro, počinjem. Ja još nikada nisam crtala nogama. Biće zabavno. Dakle, prvo ću uzeti roze boju i nacrtati glavu i uši. Tako je. A uz pomoć bele boje ću napraviti oči. Nedostaje samo roza nos i vrat. I naravno crne zenice. O da, ispalo je vrlo slatko. Šta? Tebi ispalo prasa, a ne mače. Hej, ti ništa ne razumeš, skloni se. Jane, a šta ti nacrtaš? Ja sam smišljala plan, a sad ga mogu ostvariti. Da bih napravila lepu sliku, prvo ću razmazati boju po paleti, a posle napraviti otisak stopala. Da, odlično. Tako će crtanje biti mnogo udobnije i brže. A dalje mi treba bela i crna boja. Eto, i naravno dodat ću malo roze boje. Cool! Gotovo? Wow, super. Hvala, Julie. A zašto ti nacrtaš? Smirite se, ja sam pravi majstor. Odlično crtam nogama. Ne moram da žurim. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Gledajte i učite. Šta je to? O ne, moj cvet je uvenuo. I šta ću sada da crtam? Ovo je katastrofa! Strašno! Kako neprijatan miris. A da li to noge Julie tako smrde? A mamice, kakav užas. Sad ću se ugušiti. Jane, ti si baš čudna. Nije mi dobro. Jane, jesi li u redu? Da, stavila sam gas masku. A ti uzmi ovo, Britney. Baš ti hvala, mislim da će to pomoći. Idemo. O ne, šta radite? Sad ću se ugušiti. To je bila genijalna ideja. O ne, šta ste uradile sa mojom nogom? O ne, i moj crtež je uništen. Sve boje su se razmazale. Jao, sad je na njemu još i rupa. Izvini, morali smo da uradimo to. Da, nismo htjele da pokvarimo tvoj crtež. O, vreme isteklo. Hoću da vidim vaše radove. Nadam se da će vam se dopasti moj crtež. Britney, trebala si da nacrtaš macu, a ne svinju. Julie je bila u pravu. Julie, sad ti. Žao mi je, imam samo ovo. Kakav užas. To ne valja. You ready?
Evo mog crteža, kako vam se sviđa, učitelju? O, bravo, Jane! Ti si naš pobednik, čestitam! Dobijaš ovu ribu! Hvataj! Šta? Ne razumem, šta će mi riba? Nagrada je bila druga. O ne, nemoj da me napadaš. Ja nisam tvoja hrana. O, kako uzbudljivo! Ojoj, jadna, ups. Mamica? Ona je još uvek ovdje, ne! Dakle, pažnja, vaš novi zadatak je ovaj prsten! Wow, kako je lep! Pa ne znam, ja ne nosim prstenje. Požurite, vreme je krenulo! Ja ću da nacrtam najlepši prsten na svetu, a nećeš me pobediti? To ćemo još vidjeti. Ja, devojke, šta vam je? Ja vas ne razumem. Ja ne volim prstenje i uopšte ne želim da se trudim. Dobro, nacrtat ću nešto. Baš me briga šta će ispasti. Došla mi ideja. Mogu nacrtati smajlić koji prenosi moje raspoloženje. Da, to će biti smešno. Učitelju će se dopasti. Gledajte kakva fora. Jane, šta ti crtaš? Nemoj da gledaš, to je tajna. Idi kod Britney. Moram se potruditi, hoću da pobedim. Nacrtat ću žuti prsten i crveni rubin. Kakva lepota. Mislim da je ispalo super. A ja ću nacrtati prsten direktno na prstu. Kako vruće. Britney, jadna, ne plači. Daj da ti duvam prst. Baš ti hvala, lakše mi je. Ali kako da nacrtam prsten? Tačno, mogu da uzmem veštačku ruku, ali nemojte nikome reći. Ne razumem, šta će i ova ruka? Sada mogu da nacrtam prsten direktno na prstu. Da, nacrtao sam čak i rubin. Izgleda kao pravi. Ispalo je još bolje nego što sam mislila. O ne, prsten se ne skida. Kako to? Šta da radim? Julie, hoćeš mi pomoći? Naravno, ja ću da vučem prsten, a Jane će da vuče mene. Hajde još! Vuci jače! Uspelo je. Mamica, moja glava. Uspelo je. Hvala vam, devojke. Devojke, vreme isteklo. Pokažite šta imate. Ovo je moj prsten. Kako vam se sviđa, učitelju? Pa ni loše, ali hajde da vidimo šta je kod ostalih. Trenutak. Gledajte kako smešno. Šta je to? Kakav si šalidžija? A šta je kod Britney? Eto, predstavljam vam svoj rad. Nevjerovatno, Britney. Svaka čast, ova nagrada je tvoja. Bravo, čestitam. Hvala puno. Dajte mi ovaj prsten. Izvoli. Hvala. Kako je lep. Oduševljena sam. Julie, Mati, ne razumeš? Ovaj prsten je iz mojih snova. Toliko puta sam zamišljala da me neki princ prosi. Da, naravno, prinče. Pristajem da se udam za tebe. Ćao. Šta? O ne, kakav užas. Ne. Neću da se udam za tebe. Stani, gdje ćeš? Gledajte kako umem. 1 i 2. Devojke, pažnja. Vaš sljedeći zadatak je ova predivna čokoladna kuća. Wow, nevjerovatno. Ja već hoću da je pojedem. Hej, Julie, prvo moramo da je osvojimo. Tako je, Britney. I vreme već ide, krenite. Konačno nešto zanimljivo. Da vidimo. Da, sve mi je jasno. Mogu početi da crtam. Prvo ću napraviti obris. A zatim ću sve obojiti. To uopšte nije teško. Odlično mi ide. Treba obavezno nacrtati zavese. A još baštu pored kuće i oblake na nebu. Da, odlično mi ide. Nisam džabe išla u umetničku školu. Britney vidi. Opet ona mašta o nečem. Jane vidi. Ne ometaj me, Julie. Dakle,
Ova linija mora biti tu. Da. O ne, olovka se slomila. To nije u redu. Hej! Jane, možeš ti da paziš malo? Uzet ću novu olovku i novi papir da bih sve uradila savršeno. Aha, još malo. Da, sve sam odlično izračunala. Kako vam se dopada moj remek delo? Remek delo, ma to je totalni užas. Pa šta je to? Opet mi ne ide? Ideja? U rancu imam boksersku rukavicu, ne to ni to. Bananu, ni to ni to. Pa gde je? Evo, ovo su moje olovke. Dakle, da bih napravila idealnu kuću, treba mi lepa i što više šarenih olovaka. Ako zalepim sve zajedno, onda će mi ispasti prava drvena kuća. Oho, nevjerovatno. Da, znam, hvala. A ja ću nacrtati svoju kućicu naranđastom olovkom. Odlično mi ide. A krov ću obojiti ljubičastom bojom. A još treba nacrtati vrata, ogradu, prozori i dimnjak. Da, super! Devojke, vreme isteklo. Jeste li završile? Da, pogledajte, ovo je moj crtež. Jel vam se sviđa? Izvini, ali ne. Kako to? Julie, sad ti. Eto, to je moj crtež. Nije loše, sviđa mi se. Jeste čuli, ja sam cool. Ostale Jane. Eto, gledajte, kako vam se dopada moja kuća od olovaka? O, nevjerovatno. Prevazišla si sva moja očekivanja. Devojke, Jane je pobedila. Da, Evo tvoje nagrade. hvala puno. Kakva lepota. Jedva čekam da probam. Tu su sve moje omiljene slatkiše. Obožavam. Ova maskica je baš zabavna. Jao, izvinjavam se. Eto, ovo je vaša nagrada. Imate samo 5 minuta, krenite. Dakle, bit će fora ako ukradem sve četkice od Jane. Gotovo. Hej, u čemu stvar? Gde su moje četkice? Šta, četkice? Ja nemam pojma. Dobro, vreme je da počnem da crtam. Uzet ću plavu boju. Da. Hej, šta to radiš? Prestani! Baš si dosadna. Dobro, sad ću nacrtati najbolji popit. Prvo treba napraviti konturu, zatim kameru i na kraju sve obojiti. To uopšte nije teško. Jao, devojke već crtaju. Kako ja da crtam bez četkica? Tačno, one mi ne trebaju, imam prste. Da, tako će biti čak i brže. Prvo treba nacrtati tačke, a onda sve ostalo. Da, odlično mi ide. Gledajte, ispalo je super. Oho, kako lepo. Jao, sa takvim crtežom sigurno neću pobediti. On uopšte ne valja. Mogu baciti to? Oho. Dobro je što imam svoje omiljene Skittles. Ja obožavam ove bombone. Tako su ukusne. Prelepo. Šta ona radi? Zašto ne crta? Crtam? Hvala na ideji, devojke. Mogu napraviti crtež od bombona. Da, to je genijalna ideja. Ispalo je super. Ne smijem da jedem. Treba napraviti kameru. Eto, sad je sve gotovo. Ja sam genije. Jao, devojke, vaše vreme je isteklo. Pokažite šta ste nacrtale. Ovo je moj crtež. Nije loše, ali može i bolje. Jane, a šta je kod tebe? Ja sam crtala prstima. To je kreativno, bravo. Britney, šta je kod tebe? Eto, gledajte. Bravo, bravo, ovo je pobjeda. Da, pobedila sam. Super. Hvala učitelju. Ovaj popit je super. Hej, devojke, što ste tako tužne? Hajde, bolje da se slikamo. Da. Šta ste dobila u prvom krugu? Pa to je WC šolja sa bombonama. Super. A šta je kod Britney?
To je srednja vecešolja sa bombonama. Odlično. Ima ih tamo baš mnogo. Wow, a kod Nikol je ogromna vecešolja sa bombonama. Onda ću ja biti prva. Hvala druže na prijatnom razgovoru, ali moram da probam bombone. Da vidimo. Nikad nisam jela bombone iz vecešolje. Baš su ukusne. Ali nešto nije u redu. Monika, tvoje usne, one su postale šarene. Neverovatno. Onda je sada red na Britney. Interesantno, kako ćeš pojesti toliko bombona? Da li će sve to stati u tebe? Ovdje ih ima tako mnogo. Naravno. Ali za početak ću rasporediti sve bombone po bojama. Saću. Aha, počinjem. Žute ovdje, crvene ovdje, zelene ovdje i tako dalje. Devojke, skoro sam završila, sad čekajte. Ne smetajte mi. Gotovo. Napravila sam staze od bombona, a sad ću pojesti svaku stazu uz pomoć slamčice. Da probam. Super! Ovo nije samo ukusno, već i zabavno. Pitam se šta će biti sa Britney posle takve degustacije. Wow, tvoje odeće i kosa, one su promenile boju. Prelepo, kosa ti sada crvena. Hajde dalje. Šta te sada čeka? Da vidimo. Opa, nešto se dešava. Šta? Zelena kosa. To je preslatko. Okej, idemo dalje. Nastavit ću da jedem. Ja sam baš gladna. Volela bih da probam, ali Britney je već sve pojela. Šta je bilo? Ova odeća mi se još više sviđa. Izgledam super. Ajde, Nikol, sad si ti na redu. Da, vrlo rado. A šta je bilo? Ne, devojke, neću vam ništa dati. Hoću sve sama da pojedem. A vi ste svoju porciju već pojele? Pustite sad mene da uživam. Prelepo. Ja nešto osjećam. Tako si smešna. Pogledaj, postala si klovn. Šta? Koji klovn? Kakva noćna mora. Zaista ličim na klovna. Kako je to moguće? Ne, uopšte mi ne stoji ovaj izgled. A šta je ovaj put? To je krofna sa brokolijem. Kod Britney je srednja krofna. A Monika je dobila ogromnu. Niko ne voli krofne sa brokolijem, ali Nikol želi da proba prva. Hajde da vidimo šta će biti od toga. Dobro, jako se plašim. Mora da je to odvratno. Ali dobro, što sam barem dobila malu krofnu. Povraća mi se. Nikol, ti si smrdljivica. Sad je red na Britney. Hajde, probaj. Biće teže, ali joj je pala na pamet neka ideja. Čekaj, ne, to je loša ideja, Britney. Treba da pojedeš to, a ne da baciš. To je protiv pravila. Dobro, sad ću probati. Ali ona tako odvratno izgleda. Imam ideju. Dodat ću slatke konfete na svoju krofnu. Da, ona će odmah postati ukusnija. Odlično mi ide. Oho, Britney. Čini nam se da si malo preterala. Ovdje se čak ni krofne ne vidi, a samo konfete. Nadam se da će tako postati ukusnije. Sad ćemo da vidimo. Pa, kakav je ukus? Izgleda da konfete nisu pomogli. Dobro, brzo beži u WC dok nije kasno. Kako mi je loše! Ko je smislio ovu užasnu krofnu sa brokolijem? Zamučilo mi se od nje! Kako odvratno! Prošlo je! Sad mi je bolje! Pustit ću vodu i vraćam se nazad kod devojaka. Završila sam! Ko je sljedeći? Monika, hajde!
Ja, ne. Kako strašno. Devojke, ja ne želim. To je tako odvratno. Devojke, hajde da podržimo Moniku. Ona još ne zna šta čeka. Potrebna joj je vaša podrška. Hajde, Monika, možeš ti to? To je užasno, uopšte nije ukusno. Kako da uradim to? Dobro. Skupit ću svu snagu i hrabrost. Ješću po komad. Da, malo po malo. Tako ću i pojesti do kraja. Jao, još malo, devojke. Ja sam to uradila, pojela sam sve do kraja. Ali sad mi je loše. Povraća mi se. Šta da radim? Ja imam ideju. Hajde da ti zalepim usta. Tako će biti bolje. Eto, to je već druga stvar. O ne, Monika je pozelenela. I muko je. Fuj, sad smo u nekoj sluzi. Kako odvratno, sva sam prljava. Gde je Monika? Pa to i jeste ona. Ona je pukla. Kako da je vratimo? Sada imate kolu, a Britney ima tako malecnu kolu. Monika je dobila srednju veličinu, super. Ali Nikoli imala najviše sreće. To je ogromna flaša kole. Onda hajde da počnemo. A Britney počinje. Ona ima najmanju flašicu. Okej, hajde. Ona je tako malecna. Probat ću je. Pa to je čokoladna flašica. Interesantno, šta je unutra? Unutra je žele i meda. Zamislite. Sad ću ga probati. To je prelepo. Šteta što je samo jedan. Eto, sve sam pala. To je bilo prelepo. Nikol, vidi, tamo je zmaj. Super, uspela, sad ću probati. Hej, skloni se od moje kole. Bebe, Monika, šta se smeješ? Sad si ti na redu? Da, a vrlo rado ću probati svoju kolu. O, da. To je divno. Šta je unutra? Pogledajte. Jel vidite? Unutra je žele. Devojke, jeste vidjeli? Ne dirajte rukama. Kola je samo moja. O, da. To je jako slatko. Oduševljena sam. Ej, vidi! Na medeni žele su došle pčele. Monika, vidi! Šta? U pomoć! Šta? Odnele su moju kolu. Kakav užas. Dobro, sad sam ja na redu. Ja imam najveću flašu. Baš me zanima šta će biti unutra. Moram da vidim. Hajde. Lakše će biti da je razbijem. Wow, unutra je labubu. Neverovatno, to je pravi labubu. Blago meni. Mogu ga staviti na moju torbicu. O, divno. Izgleda prelepo. Okej. Sada mogu pojesti čokoladu. A dok je Nikol zauzeta čokoladom, ja ću uzeti njenog labubu. On je tako lijep. Hoću da se igram sa njim. Ej, ne diraj, Monika. Ja se igram sa njim. Daj mi. Ali hoću ja, daj. Šta smo uradili? Odcepali smo ga. Hajde brzo da ga popravimo. Šta da radim? Imam ideju. Treba mi selotejp. Nadam se da Nikol ništa neće primetiti. Iako je selotejp trebalo izabrati u boje labubu. Dobro. Hajde da ga vratimo na njenu torbicu. Nadam se da Nikol neće ništa vidjeti. Još malo. Da, pojela sam svu čokoladu. Da vidimo kako je moj labubu. Šta? Šta mu je? On je uništen. Jeste to vi uradile? Ko vam je dozvolio da dirate moju igračku? Dođite ovamo. Opa, sada imate slatku pastu za zube i četkicu. Tako je malo. A Nikol ima srednju porciju, a nije loše. A šta je kod Monike? O, neverovatno. Ogromna pasta za zube. A kakvo je ovo dugme? Interesantno.
Da, i meni je interesantno. Sad ću da pritisnem. Ne, ja počinjem samo posle mene. Dakle, probat ću. I sedit ću malo žvake na četkicu. Aha, tako je. I opraću zube. Kako ovo cool. I ukusno. Pa to je stvarno žvaka, zamislite. Sad ću napraviti balon. Eto, uspela. Cool. O, čekajte, unutra ima nešto. Hajde da vidimo. Oho, ovo je dugme da zapratite naš kanal. A brzo subscribeujte i ne zaboravite da uključite zvonce. Sa nama je uvek zabavno. Okej, sad je red na Nikol. Hajde, otvorit ću pastu i sedit ću malo na četkicu. O, da, boja je prelepa. I miriše ukusno. Da probam. O, da, to je stvarno žvaka. Sad ću napraviti balon. Ispalo sjajno. Neka leti. Baš je cool. Ups. Kako mi je pravo lice, užas. Sad imam masku od žvake na licu. Odvratno. Prestanite da se smijete. Hajde, Monika, sad ti. Odlično. Mogu da pritisnem dugme. Da vidimo. Oko, kakva ogromna četka. Dobro, vraćam vam dugme. Super. Onda ću sada da iscedim pastu na četku. Podižem i... Wow, nevjerovatno. Devojke, da li vidite ovo? Jedva čekam da probam. Nikad nisam imala tako veliku hranu. O, da, to je jako zabavno. A sad ću oprati zube. Jo, Monika, koliko pene. Tvoje zubi će sada biti tako beli. Ups, četka se zalepila za moje lice. Šta da radim? Devojke, treba mi pomoć. Aha, sad ćemo da povučemo i... Hajde! Monika, kako si? Sva sam lepljiva. Fuj, kakav užas. Moram sve to da skinem. Ups, pa mi nismo krive za to.